Bila si na jednom vrlo zanimljivom susretu, jednom savjetovanju. To su bile dame stvarno iz različitih oblasti društvenog života. Vi ste se družile, bilo i dečaka, nisu samo devojčice bile. Bilo. U pitanju je, ti kad si mi rekla da ćeš da predaješ o zdravlju i lepoti. Ne da predajem, daleko dobro. Od predavanja. Nije to bilo predavanje. To je bio panel. Panel, okej, okay, panel. Bolje zvuči. Jedan okrugli sto na temu zdravlja i lepote. Kojim redom? Tim redom. Zdravlje pa lepota ili... Pa, zdravlje, vitkost, lepota, sve zajedno, moda, ovo ono. Mislim, ko je šta hteo, to je priča. I vi ste tu, različite ste vi tu teme pretresali. Nego, znaš šta, bilo je pre nas jedna fina gospođa koja ja nisam zapamtila ime zato što sam... Kad sam ušla i sela, ona je već pričala. Aha, sad ću ja da vidim. Ali istoričarka je. Dobro. Ona i proučava ishranu kod Srba od vajkada. Aha. Od srednjeg veka na ovamo. A možda i od pre. Da napišemo ovako panel zdravlje i lepota, da vidim ko je sve bio. Je li ima neke slike? Pa ne znam. Nisam gledala. I onda je pričao o tome kako smo u prošlosti mnogo više bili vegetarijanci nego što smo sada, ne samo mi ovdje, nego inače narod u Evropi, i da su nam meso i sve to što je na stolu kod nas najčešće viđeno, a to je znači pečenje, da, konkretno. Doneli severnjaci. Da, da. Razumeš? A da smo se mi hranili bazično povrćem i voćem, žitaricama, i da se meso jelo samo ponekad, znači znalo se kad, ne zbog sirotinje. Nego zbog zdravlja. Manje se jelo meso, prosto su nam navike takve bile. I to sad nekom da kažeš da treba sad na trpezi da mu bude zamenjen odnos mesa i povrća, da jede više povrća, malo mesa, ili da ne jede meso uopšte, nego samo ponekad, to ne znači ono vegetarijanstvo, sad sam ja... Pa ne da meso uopšte, da jela se meso, ali povremeno, zna se, kad je zgoda, kad je prilika, kad je neki praznik, kad je tako nešto, a ne svaki dan. A kod nas, danas, ako nemaš meso na stolu, znači sirotinja si. Da, razumem. I osim priče o mesu, je li to profemine, tako se zove, zdravlje, lepota, je li se tako pun naziv? Ima od prošle godine slika masa isto. Ne. Panel diskusija lepota i zdravlja. Osim toga, bilo je i popularnih žena. Prvo mi red, konkretno zanima me šta ima novo kod Nede Ukraden po pitanju lepote i zdravlja. Puno ona žena pričala kako ona se trudi zdravo da živi i da vežba. Ima neki recept. I da je baš briga šta će drugi da kažu, da li je ovako ili onako. Dakle, potpuno rasterećena, oslobođena. Pokazala je kako ona vežba. Mene to zanima, zato što sve muškarce zanima šta to žene pričaju kad se skupe solo, znaš, da li ogovaraju muškarce, da li su pričale nešto, mislim, je li bilo, a ste pričali o frajerima? Pa nismo, šta je s tobom, draga? Pa dobro, da se pričao lepoti i zdravlju. Ja sam malo pomenula. Pa vidi, znam da nisi mogla da izdržiš, šta je bilo? Da je društveno neprihvatljivo da žena ima 2 kg viška, ali da je vrlo prihvatljivo da muškarac ima stomak, stomačić, bojlerčić, i tako dalje, ono što već na pamet znamo, i da to prosto nije fair taj odnos, ali ne možeš ti, kratko je vreme, a nas je mnogo, ne možeš ti pričati sada da budeš banku. Ja samo mogu da zamislim šta je bilo da si ti tamo se pojavio, pa tebe bi te sekli više puta. Ma ja puta. Samo da slušam, ja stvarno me zanima da slušam. A ima neka vežbica koju ste naučile tamo, da nešto za lepotu, što pa se radi? Pa nema tu vežbe da naučiš, to je prosto jedna priča da se podstakne razmišljanje na tu temu, koliko smo opterećeni s jedne strane kako da izgledamo, i upravo ovo sve što po novinama iz dana u dan, po sajtovima, imaš preporuke za kako da izgubiš 100 kg za dve nedelje, kako i zašto to moraš da uradiš, inače te niko neće se druži s tobom. I tako da se malo karikiram, ali to jeste zaista tako. Ti ako bi iz svih novina prihvatao savete, i ono čuveno na srpskom jeziku must have. Da, pa tu ne bi imala vremena ni za što u životu. Ma kak? Ne bi imala vremena ni da se počešljaš. Ma kak? A kaži mi, na takvim skupovima nema političara? Odnosno, nema. Nema ni žena, ono koji su u politici, da? Nema. Zato što,
one su nekako ušle u muški svet, one su više tu, iako postoje ovde pravila da 30% žena mora biti na svim mestima i u javnim da. Funkcijama, nije baš tako. Nije uopšte tako, žene su na funkcijama pod moranjem zbog, zbog tog pravilnika, inače da mogu da biraju muškarci ne bi retko kad bi stavili ženu na neko mesto rukovodeće. Da, vidiš, to opet se to, to ispadne kao žene se bave lepotom i zdravljem, a muškarci... Nekim perifernim stvarima, da, a muškarci brinu o sudbini planete. Da, da, da. I zato nam je planeta u rasulu potpuno, bilo koji deo da pogledaš. I politika, i ekonomija, i ekologija. Da, da.